Dragi prijatelji, poštovani gledalci, pratite emisiju U zdravom telu, emisiju koja se bavi zdravljem, sportom, rekreacijom, medicinom, primjenom duhovnošću, psihologijom i svim onim važnim stvarima koje mogu pomoći na vašem putu ka zdravijem i srećnim životu. Kao što ste već navikli, ovog poslednjeg radnog dana u nedelji bavimo se nekim slobodnim temama, vodimo vas na neka lepa putovanja, vodimo vas u neki duhovni svet i nastavljamo naše druženje sa našom gošćom Jelenom Ivanović, direktorkom Agroposlova. Jelena, dobro jutro, dobrodošla u emisiju U zdravom telu. Evo, kao što si u najavi emisije čula, petak je malo onako slobodniji dan, zato bih ja volela na početku da te pitam za šta ti nemaš vremena, a volela bi da imaš? Pa generalno svoje vreme stvarno prilično dobro organizujem i trudim se da nema lufta tu. Vrlo često mi nedostaje ona distanca od tačke A do tačke B, tu zaboravim kada pravim organizaciju toku dana, to mi fali. A što se tiče mene same, prilično dobro sam tu, uglavljujem se u taj dnevni raspored i kada je u pitanju porodica, naravno, a i ja, pa možda eventualno da više čitam, nekad sam baš prilično puno čitala, sad onako baš kada ukradem malo vremena. Kupimo 10 knjiga i one samo stoje u polici i kažu uzmi me. Uzmi me, da, jes. Jelena, hvala puno, vidimo se za koji minut ponovo u studiju. Dobro jutro, dobrodošli u Body & Mind Pilates studio. Danas ćemo vam pokazati nekoliko vežbica za jačanje i oblikovanje zadnjice i butina. Moje ime je Marija Banduka, pored mene je Lidija Kuzmanović koja će demonstrirati vežbe. Legnemo na stranu, noge su malo ispred tela, nogu podignemo u visinu kuka, savijemo stopalo, na udah zamahnemo nogom napred i na izad opružimo stopalo i nogu. I još malo udah i izdah. Sve vreme se trudimo da karlica i gornji deo tela ostane stabilan tako što držimo jak stomak, stegnemo stomak i stegnemo guzu i zamahujemo nogom onoliko koliko možemo da održimo stabilnost gornjeg dela tela. Odlično, samo još dva. Udah i izdah. I poslednji. Udah i izdah i spusti nogu dole. Vrati noge da budu u ravnoj liniji sa ostatkom tela. Na udah podignemo gornju nogu, savijemo stopalo i vratimo nogu nazad. Flex stopala. Još malo udah i izdah. Ne pustimo noga da sama pada dole, trudimo se da kočimo unutrašnjom stranom butine, da je svesno aktiviramo. Još samo tri, udah i izdah. Još dva i poslednji i odlično. I podignemo nogu u visinu kuka i pravimo male krugove. Pola kruga udah, pola kruga izdah. Trudimo se da noga ostane na visini kuka. Pravimo krugove one veličine koliko možemo da zadržimo stabilnost gornjeg dela tela. Još dva i okreni na drugu stranu. Kružimo u suprotnu stranu, odlično. Tako, još četiri, tri, dva, poslednji, zadrži i spusti nogu dole. Ovo je sve što smo vam pripremili danas za rubriku U top formi. Do sledeće nedelje, pozdrav iz Body & Mind studija. Miloš, ovo je emisija koja se bavi zdravljem, sportom, rekreacijom, medicinom, a postoji već punih 10 godina u našoj zemlji. Ti si godinama bio u inostranstvu, možda nisi imao prilike da nas pratiš. Negde je, čini mi se, kroz emisiju U zdravom telu bodybuilding predstavljen kao disciplina koja nije u direktnoj vezi sa zdravljem. Evo, ja bih volao da tebe iz prve ruke pitam koliko to jeste, koliko nije i najčešće zabude kad je ovaj sport u pitanju. E, dobro, baš mi je drago što ste mi to pitali, pošto ja jesam builder, ali sam usto i u isto vreme nutricionista. Ja bih tada da kažem da je velika miskoncepcija i nesporazum da ljudi misle da builderi nisu zdravi. To jeste ekstremni sport i mi idemo u te ekstreme, međutim, oni se najzdravije hrane. Da biste postigli ono što hoćete, ono što kažu u zdravom telu, zdrav duh, i vi ste ono što jedete, jel? Da biste postigli takva spremnost, znači velika mišićna masa i nemasna telesna struktura, morate znati šta radite. Naravno, mi smo ekstremisti i mi možda preterujemo, ali takav nam je sport i takav nam je zvanje. Međutim, ja bih upravo to htio da kažem da mnogi koji dolaze u teretanu opet misle da je recimo dizanje tegova za žene je možda nepotrebno ili suvišno, da ćete postati onako muškobanjasti i tako dalje. To je daleko od istine.
u slučaju da znate kako se dižu tegovi i ne dižete neke ogromne težine i znate da kontraktujete taj mišić koji hoćete da izradite, a imate pravilnu ishranu i u pravilno vreme, znači ne samo da jedete dobre stvari, nego i kvantitativno i kvalitativno treba da uzmete dobre stvari. Možete kompletno da se podmladite, da se dovedete u takav zdravstveni slučaj da ste zaista i zdravi i snažni i lepo građani. Miloš, evo mi se nalazimo u vašoj teretani i ja vam želim dobrodošlicu. Mislim da ste u pravo vreme došli u Srbiju, čini mi se da je ta svest o zdravom načinu života kod nas polako počela da se razvija. Kako ste koncipirali vi lično i vaš tim stručnih saradnika ovu teretanu i šta je to što će posetioci moći ovde da vide, nauči i primene? Ovo nije onako otvoreni tip teretane, ovo je više personalni trening studio i ja insistiram tu da sam ja tu da nagledam sve, da nagledam dijete i trening, tako da nema nikakvih grešaka. Naprimjer, imamo puno i tih mogućih slučajeva da su možda bolesnici šećeraši, dijabetes, jedan i drugi tip, hipertenzija, visok pritisak, tako dalje. Sve se to može korigovati i svi oni mogu da budu apsolutno kompletno zdravi, da treniraju svakodnevno i da se vrate u one mladačke dane kada su zaista bili onako u tog formi. Ono što mene zanima, kako će to stvarno da izgleda u praksi? Dobar dan, dobar dan, ja sam vas vidjela na televiziji i volila bih da treniram kod vas. I sad kako? Ja bih prvo i osnovno pitao šta vam je želja i da li imate neke zdravstvene probleme i šta hoćete da uradite od svog tela. Mislim, zaista, kogod kroči ovde u teretanu, imaće zadatak to da mi dočara šta oni hoće. Jer ako ne znate šta hoćete, nećete ni to ni dobiti. Ja sam, recimo, kad sam počinjao sa bodybuildingom, upravo imao tu viziju i sliku kako sam hteo da izgledam i to mi je bilo ono što sam ja hteo da ostvarim kada pogledam u gledalo da vidim tako nešto. I poslije, recimo, 10 godina ja sam upravo tu i uspeo. Mi smo zaista vajari svog tela, i muškarci i žene, i sve se može korigovati. Iako se neko da kaže, ja nemam genetiku, imam neku strukturu i žene neke koje se reci, i kad pogledam na hranu, ja se gojim, jel, zbog određenog metabolizma, nije to tako. Mislim, sve to fiziologija i metabolizam. Ja sam ubeđen da svako ko kroči ovde, da mi kaže godinu starosti, težinu, visinu, kako se hrane do sada i kakvi su im problemi, da se to može korigovati u roku, recimo, 3 do 4 meseca, jako brzo. Međutim, svako ko kroči ovde vidi da je ženska ruka odradila veliki deo posla i kad je u pitanju interijer, sa vama je ovde i vaša lepa supruga. Koliko je tvoj uticaj da ova teretana i zapravo ovaj prostor izgleda baš ovako kako izgleda i šta će ženska populacija moći da dobije? Pre svega dobrodošli. U sklopu ovog personal trening studija imamo fashion room, imamo beauty room i svi članovi naši imaju tamo popust. To je ono gde sam se ja pobrinula. Ovo ostalo ja ne mogu da se mešam. Ovo je vrlo zanimljiv koncept. Meni je jako drago da sam ja pre svega vaša komšinica i da ćemo se na taj način družiti. Zanimljivo je da je i opština Novi Beograd prepoznala interes da ovako nešto postoji na Novom Beogradu. Jeste, mi smo od opštine Novi Beograd proglašeni na njihovom sajtu kao jedina personalizowana teretana na samoj teritoriji. Tako da to nije mala stvar. Na neki način to večeras proslavljamo. Ekipe Emisije u zdravom telu, želim vam puno sreće. Nadam se da ćemo se ovde lepo družiti i raditi i da će biti puno prostora da razbijemo neke zabude, da ćemo praviti neke edukativne priloge. Hvala vam puno i želim vam puno sreće. Hvala vam. Pratite emisiju U zdravom telu, a mi završavamo naše druženje za ovu nedelju sa mojom gošćom Jelenom Jovanović. Jelena, šta je za tebe sreća i kako bi ti definisala? Pa smatram da ljudi vrlo često traže sreću negde izvan i da je ona možda preterano nedostižna. A u stvari uopšte nije, sreća je u nama samima i ne treba uopšte da tragamo za nečim što nismo, što nemamo. Tu smo i treba budemo srećni i zadovoljni onim što imamo i naravno da nam to ne bude dovoljno.
treba da je gradimo i da radimo na njoj. A to ne znači da moramo fanatične ludačke da rastemo od cilja do cilja, nego da zapravo stalno imamo taj neki subtilni osjećaj da smo narasli. Da li u polju porodice, da li u prijateljima, da li na poslu, da li u karijeri, da li za jednu novu knjigu, ali da se osjećamo da smo ipak porasli. A te sitnice nas u stvari čine. Apsolutno se slažemo i gledalce emisije Za radno telo podsjećamo upravo na takve stvari, tako je i ovdje. Ivana Martić, naša gošća ovog jutra u našoj stalnoj rubrici kada se družimo sa našim prijateljima iz Adria Medije, kada pričamo o časopisu Moj stan. Ivana, dobro jutro, dobrodošla u emisiju U zdravom telu. Kao i obično, pripremili se nešto zanimljivo i korisno i praktično, pre svega, za vaše čitaoce. Ovoga puta vaš časopis ima jedan mali dodatak, Mali stanovi. Ajde nam malo objasnite kako ste se pozabavili ovom temom, pa da vam kažem da čekam da čujem. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pred nama se nalazi novembarsko izdanje magazina Moj stan koji izlazi svakog poslednjeg četvrtka u mesecu i ovaj put je obogaćeno za jedan vodič. Ja ću nešto kasnije reći o tom vodiču, ali prvo bih napomenula šta tome prethodi. Naime, u našim stalnim rubrikama mi već čitaoce pripremamo za ovu zimsku sezonu. U rubrici gde predstavljamo savremene trendove donosimo dosta o primjeni drveta kao plemenitog materijala, jer sve više se dizajneri savremeni okreću tradicionalnoj obradi ovog iskunskog materijala pa i njegovoj primjeni u interijeru, zato što je ono neprikosnoveno kada je reč o postizanju topline i udobnog ambijenta u interijeru. S druge strane, tu su naši stalni saradnici, Tamara Kusovec, koja predlaže kako da se na bambus osnovi primjeni dekupaž tehnika i kako da se od jedne takve podloge napravi atraktivna tenda. Te tako ona preuzima ne samo ulogu dekorativnog elementa, već i boji svojom svetlošću prostor toplo. Dakle, daje mu tu jednu prirodnu, pravu, istinitu notu. Zatim, naš saradnik Željko Grijaković u ovom broju rešava jedan netipičan hodnik i predlaže da se on na najbolji mogući način iskoristi, dakle, se njegova funkcionalnost poboljša uvođenjem elemenata koji se izrađaju po meri. Takvi ideje i predlozi su korisni ne samo za male stanove, već i velike. I upravo tu dolazimo kod onoga što je zanimljivo za ovaj broj. Dakle, on je ovaj put obogaćen tim vodičem koji se odnosi na male stanove. Reč je o jednom malom priručniku koji na jedan praktičan način čitaoce uvodi i usmerava ih kako da razmišljaju. Reč je zapravo, pristup je na dva nivoa ovdje sproveden. Prvi je idejni, gdje čitaocu upućujemo na način na koji treba da razmišljaju, dakle da pojednostave pristup u opremanju i da preispituju svoje potrebe u interijeru, a drugi je naravno onaj bitniji i praktičniji, gdje mi navodimo tačne i konkretne ideje na koji način da se poboljša iskorišćenost i funkcionalnost jednog prostora, jer danas na tržištu postoje mnoge savremeni elementi koji pomažu u tome, dakle postoje i namještaj po meri, postoje višnamenski namještaj i tako dalje. Ivana, ja moram da vam kažem da sam čitajući vaš časopis i sarađivajući sa vama na kraju krajeva i ovako lično, već neke stvari u svom domu promenila i vaš časopis mi je zapravo bio vodič kako svoj prostor da oplemenju. Hvala vam puno što postojite na ovaj način i mi se vidimo onda sljedeći put. Hvala vam. U novom druženju. Pre nego što krenemo sa pripremom našeg današnjeg jela, idemo prvo u nabavku namirnica. Naš kuvar i oca rekao mi je da prvo dođem i uzmem dobru piletinu. Naravno, mi smo došli na zeleni venac i zato vas vodimo u prodavnicu Perutnina Ptuj po najbolju piletinu u gradu. Dobro jutro. Evo, meni treba pljeskavica. Pileća, pljeskavica. Tako. Dajte mi pileći burger. Da. Hvala. I sada vas pravo iz ulice vodimo u kuhinju restorana Kana. Sa nama i ovoga jutra naš stalni stručni saradnik, kuvar Joca Dokmanović. Joca, dobrodošao u emisiju Zdravo telo. Evo, mi smo kupili po tvoje preporuci pileći burger. Idemo sad malo na moderniju varijantu. Koliko znamo, prati nas i mlada publika. Klinci vole burger, pa kad već vole burger, da im preporučujemo neki zdrav.
Evo, naši prijatelji iz Perutine Ptuji su se dosetili da naprave pileći burger. I mi smo to kupili. Odličan je, znači, pileći burger, ja sam ga probao, zato sam ti rekao, znači, moja preporuka, pileći burger iz Perutine Ptuj. Ljudi ga obožavaju i traže ga i u restoranu i sad je to jako postalo moderno. Sad ćemo mi to da... A i klinici ga obožavaju i kad već vole, onda da roditelji pripreme već zdraviju varijantu. Znači idemo baš ta zdravija varijanta. Ne, dopada mi se i što je sve gotovo, i što je sve pripremljeno, i što zapravo već tinejdžeri mogu sami da pripreme sebi užinu ili neki zdrav obrok. Jeste. A obzirom da ima 4 u pakovanju, sasvim je dovoljno za jedan nedeljni ručak, za iznenadne goste. Baš tako. I sve je stvarno... brzo i ukusno. Znaš koliko bi nam trebalo da kući pripremimo burger? Pa luk, pa iseckaj, pa papriku, pa sameli. Pa je. Ovo je super stvar. Znači ja ću da uzmem brokoli. Dobro. Znači očistim brokoli. Ja ću te skloniti da ti smeta. Ostavimo ove cvetove da... bez ove donje peteljke, znači ostranimo to. Aha. Ću ovo sad pokazujem klincima, ovi stariji to dobro znaju. Dobro. Ali pošto smo odlučili da se ovoga jutra obraćamo tinejdžerima, koji mogu sami da pripreme ovaj burger, jeste, da ih naučimo i kako se priprema brokoli. Baš tako. Evo, ja ću odvojiti ovako da budu cvetovi manji, kad ispečemo burger. Taman da dobiju ovu kao zlatno-žutu boju. Yes. Super. Znači, ubacujemo brokoli. Brokoli ćemo da spremamo na maslinovom ulju. Da, na maslinovom ulju. Stavili smo malo da se proprži. Dobro. I... ja sam uvijek mislila da se brokoli kuva i tako te stvari sam pa ne, može i da se prži i da se kuva. Znači za neke kineske stvari isto Perutina tu ima wok mix. Znači kombinacija povrće pržimo onako da bude, da kažem, tvrdo, ne do kraja onako... aha, ovaj, već ću dopreći. Do recimo 60-70% i onda dodajemo taj wok mix. Možemo dodati soja sos, sojster sos i tako dalje. Da. Kako želimo kombinaciju. I to je isto brza, zdrava varijanta. Jeste. Ovdje ćemo sad malo da dodamo vode, bukvalno da ga prodinstamo. Dobro. Znači on malo da omekša. I da poklopimo, a? Da, poklopimo. Malo, znači ono da omekša. Dobro. Evo. Evo. Znači voda je iskuvala, ono ostalo je malo. Dobro. Viš kako je dobio jest, pravu, super, zelenu boju. Super, super. Mi dodajemo ovdje neutralnu pavlaku. Aha. Znači da napravimo kao sosić. Dobro. Dobra je kombinacija isto i uz piletinu, znači možete imate sami po vašem izboru, ja sad dajem crni biber, malo crnog bibera, dobro, malo morske soli, kao i uvek. Hoćeš ti pojače malo? Može. Dobro. I dodat ću soja sosa. Evo ovako. I to će sad onako 2-3 minuta pavlaka da ukuva. Imamo lep krem sos. Super. Evo, ja mislim da ovo gotovo, već je iskuvalo, ja već je, ajde. Jeste. Sve je završeno, iskuvalo je, dobilo je dobru voju. Ne, ali najviše mi se dopada kod tebe zato što vojiš računa o tome da koristimo zdrave namirnice, da su jela nutritivno obogaćena, a da se stvarno sve spremi za 5 minuta. Pa jeste. I da onda nema opravdanja, nema vremena da se hranim zdravo. Baš tako. Pogledaj koliko je pa... duže čekamo naručenu hranu i duže čekamo i u fast foodu nego što ćemo da pripremimo ovakav burger i ovo jelo. I evo, stavit ćemo malo sos ovako preko burgera. Super. I to je to. Super. Ne. Evo, kao u restoranu Kana. Evo, pogledajte kako izgleda spremanje jela za 5 minuta, zahvaljujući Joci, njegovom iskustvu, ali i našim prijateljima iz Perutine Ptuj. Joco, hvala ti puno, mi krećemo ovo da ručkamo, ali nastavite da pratite emisiju Zdrav TV. I vraćamo se u studio i završujemo naše druženje za ovu nedelju sa mojom dragom gošćom Jelenom Jovanović, direktorkom Agroposlova. Jelena, evo za kraj, volio bih da čujemo tebi jedan univerzalni savjet. Imam utisak da svi imamo, zapravo stiče se utisak da svi nešto pretjerano radimo, možda i više od nekih naših mogućnosti, a da zapravo vlada i dominira neki osjećaj i nezadovoljstvo. Gde misliš da danas savremeni čovjek greši? Da li postoji možda neki univerzalni savjet koji si ti okusila i koji bi rado podelila sa gledalacima emisije Zdravo telo ovako za kraj? Šta je to što svako na dnevnom nivou može učiniti za sebe, za svoje zdravlje, za svoju porodicu i svoje okruženje?
Pa ne radimo mi više nego što se nekad radilo. I ja smatram da je dobro raditi i da je neophodno raditi da bi u stvari čovjek na kraju ispao to što jeste, jel? U smislu ličnosti. A otkud to nekako nezadovoljstvo? Pa verovatno ne mogu da se snađu ljudi, pretpostavljam, u tom svom okruženju. Ono što moraju da urade u stvari je da se okrenu sami sebi, svojoj porodici i da taj neki mali svet koji naprave za sebe, da vode računa o svim tim ljudima u svom okruženju. Jer prosto čovjek ne može biti zadovoljan ako su svi oko njega nezadovoljni. Tačno. Treba sitnica da nas ispunjavaju. Prosto moramo da kroz taj naš rad, da nam ne bude cilj jedino, na primjer, profit. Jer onda je sve besmisleno, onda ne postoji ni vreme koje je dovoljno da bismo uradili to što nas motiviš. Naprotiv, evo mi smo recimo kao i primer između ostalog jedne kompanije koja i misli, neću čak ni da spominjem društvenu odgovornost, ali prosto koja misli na ljude pored kojih živi i sa kojima živi. Mi smo se na primjer odrekli profita na tom našem novom proizvodu, to je obogaćenom brašnu i pasti. Zato što zaista smatramo da svi treba da imaju jednake šanse na zdravlje. I zadržali cenu potpuno identičnu kao brašno koje nije oplemenjeno. Jeste, da, u nadi da će svako brašno sutra biti oplemenjeno, da. Zaista smatram da onaj ko radi može da bude prilično srećen. Naravno, sad ako razgovaramo o tome da je neko nezadovoljan svojim poslom i ukoliko je prinuđen da radi nešto što inače ne bi želeo, onda je to jedna druga stvar, ali prosto u svemu čovjek mora da pronalazi neka sitna zadovoljstva kako bi se vratio nasmejan s tog posla, a ne ljut, besan i verovatno da se najede kada dođe kući. Znači, moramo razmišljati o samima sebi, o svom organizmu. Prosto dobro se osjećate kada i zdravo jedete i kada se bavite sportom i kada učinite jednu lepu stvar, dobru stvar u toku dana. Ja se, na primjer, sjajno osjećam kada učinim dobru stvar. I onda gledam da je činim što češće. Evo, na primjer, jedna dobra stvar, a to je sigurno sam da još niste probali, jer trenutno ide u listavanju trgovinske lance. To je jedan poklon za vas, evo, cijele nedelje smo razgovarali, za vas i vašu porodicu. E, to je to oplemenjeno brašno sa foljnom kiselinom. Jelena, hvala ti puno. Moram da kažem da mi je bilo izuzetno zadovoljstvo u druženju sa tobom, da sam zaista onako imala utisak da razgovaram sa jednom stabilnom, divnom damom. Hvala ti puno, verujem da su gledalci dosta toga naučili od tebe, da će nešto od saveta koje si nam ti ovako davala primeniti u svom svakodnom životu. Ako ne to, onda svakako obratiti pažnju koje brašno koriste u svom svakodnevnom životu. Hvala vama što ste me pozvali i divna vam je emisija i sjajna je poruka. Hvala puno Jelena, hvala i vama poštovani gledalci što ste nam i ove nedelje poklonili poverenje. Ja vas u ime ekipe emisije Zdravom telu pozdravljam, želim da se lepo odmorite za vreme vikenda, da mesite svoje deci neke lepe i zanimljive kolače i kreativne sa zdravim brašnom i da nas naravno tako zdravi i raspoloženi pratite i sledeće nedelje.